Doživio je stravičnu saobraćajnu nesreću, sletao sa puta, zaglavio se u nedođi. Stefan Zdravković, poznati kao princ od Vranja, danas je doživio tešku saobraćajnu nezgodu kada je sletao sa puta. Osim tim povodom oglasio i otkrio kako se osjeća. Pevač se zaglavio u nedođi i neko vreme nije mogao da pomeri automobil odatle, u svemu je obavestio svoje pratioce. Ovo je neverovatno šta se meni dešava. Ovo bukvalno samo meni može da se desi da se zaglavim na ovom putu do te mere da nismo uspeli ništa da uradimo ni ovim daskama. Sad ćemo da vidimo da li možemo sajlema da zakačemo i da ga izvučemo, rekao je Stefan za domaći portal, a nakon što su uspeli da pomere auto, princ od Vranje je dodao: hvala Bogu pa smo uspeli da ga izvučemo. Podsećamo vas da je on nakon toga završio u bolnici.